Kao što sam vam obećala malo pre, sa nama u studiju Filip Mitrović. Znam da ste uživali u spotu i u pesmi, a sada ćete uživati i u razgovoru. Filipe, dobar dan, dobro mi došao. Dobar dan, bolje vas našao. Ne bi bilo neumesno da ponovo pohvalim Ludo srce i da sada javno kažem koliko ti dobro stoje ovakve balade, da kažem koliko ti verujem svakoj reči koju si izgovorio u toj pesmi i da mi ti sad kažeš koliko još ljudi ti je to reklo proteklih mesec dana. Pa, otprilike pesma izašla pre 2 meseca i mogu da kažem, ali stvarno, ono, da sam pobrao sve moguće simpatije tom pesmom i drago mi jer sam onog trenutka kad sam u svojoj glavi presekao i rekao ok, sad ću raditi ono što mislim da mi najbolje stoji, ono što mislim da će mi u to narod najbolje verovati, tako je ispalo na kraju i baš mi je drago zbog toga jer mi je pomoglo da se opredelim šta je to što ja želim da nastavim da radim dalje. Je li ovo neki pravac koji ćeš otprilike u budućnosti da neguješ? Ne moraju to naravno biti balade, samo balade. Da, ali uvek mora se provuče neka komercijalna pesma za posao, ono, znate. Od nečeg mora i da se živi. Apsolutno. Od balada se samo pati. Tako je. A dok smo u Tuzi, ja mislim da najviše volimo da slušamo muziku. Pa, u mom slučaju da. U mom slučaju da. Obično ne slušam, retko kad slušam muziku u toku nedelje. Uglavnom kad nešto kuvam za prijatelje i tako, ali mi balade uvek prijaju. Kad sad se vratimo na naslov pesme, zbog čega je tvoje srce s vremena na vreme ludo, a nije žena? Ja sam sam interpretator ove pesme koji se potrudio da iznese na što bolji način. Ovu pesmu je radio Đorđe Rakić. To je prvo moj prijatelj, kum, pa onda klavijaturista, glavni šef mog benda koji vodi celu priču. Napred i koji je otprilike jedan veliki radnik i veliki saradnik. Pa eto, došlo je do naše saradnje da to je njegova prva pesma i moja prva balada. Nekako su se sve kockice onako lepo poklopile. Tako da mislim da je on bio baš u nekom onako čudnom raspoloženju, ljubavnom, tako je nastala ova pesma. Ali pitanje i dalje važi za tebe. Kad tvoje srce je ludo, a nije žena? Šta voliš od sporta, imaš neki hobi? Evo, znamo da voliš kuvanje, to je opšte poznata stvar. Ja sam jako hiperaktivan. To se meri baš u granicama, dolazi do one granice ka preterivanju. Jako sam hiperaktivan i meni dan počinje rano ujutru ili kasno popodne ako radim puno. Ja od samog starta organizujem sebi dan. Ne volim da mi dani prolaze, da ih trošim na gluposti, da mi vreme prolazi i non stop sam u nekim akcijama. Da li je to sport, da li je to trening, da li je to izlazak, da li je to šetnja, da li je, ne znam, posao, pošto nije samo uzeti mikrofon i izaći na binu i pevati, ima tu gomila drugih stvari koje moraju da se odrade do toga. Slažem se, a čini mi se da su ti nastupi uživo najbolji nekako kontakt sa publikom. Da li trenutno negde pevaš, trenutno negde svirate? Gde mogu naši gledalci da te vidi i čuju? Ja radim stvarno non stop. To ljudi mogu videti i mogu čuti. Prvo mogu videti na društvenim mrežama gde se stalno piše, objavljuje, gde nastupam. U Beogradu sam često. Uglavnom sam u Beogradu vikendom, ali su tu i gostovanja petkom. Petak mi je dan za gostovanje i uglavnom putujem. Evo, na primjer, sad u petak nisam na gostovanju, ali sam tu u Beogradu, isplava Amsterdam. U subotu sam u klubu B1 u Požarevcu, to je gostovanje. Sljedeće subote sam u klubu Kafani, klubu Druga kuća ga učusti na Dorćolu. To mi je druga kuća, bukvalno. Tamo sam stao sa svojim bendom, tamo nastupam zajedno sa koleginicom Jelenom Jovanović. Nisam je zaboravio ovog puta. Generalno nastupam svuda, stvarno puno putujem i to mi je najlepša stvar u ovom poslu, u stvari. Kad smo kod novih stvari i onih stvari koje se vezuju za studio, planiraš li da nas u budućnosti obraduješ još nekom pesmom? Da, imam u planu, sad sam startovao, ali to su još uvek samo ideje, ali kod mene se ideja realizuje u roku 4-5 dana. Ako se ne realizuje, onda to znači da to nije dovoljno dobro i ne zaslužuje da se snimi. Trenutno radim na novoj pesmi sa producentom Bojanom Vasićem koji je radio sve moje prethodne pesme. Kao i Ludo srce radio je aranžman. On uvek ima nešto novo, tako da sad smo pronašli jednu onako bržu pesmicu, pa uz to će izaći jedna balada, ali o tom potom. Ne mogu da se ne zapitam, trenutno smo u nekoj
takvoj životnoj fazi da imamo puno ljudi koji se bave pevanjem i žele da se bave pevanjem. Nenormalna je hiperprodukcija novih pesama, čak i novih žanrova muzike. Sve je potpuno popunjeno. Kako se uopšte odlučujete za to koju pesmu ćete snimiti, koji tekst? Kako uopšte procenite šta je ono što bi javno mnjenje moglo da prihvati kao nešto dobro i kvalitetno, kad smo svedoci mnogih iznenađenja? Neke pesme za koje sigurna sam, recimo, da ti je neko ponudio, ti bi rekao, ne dolazi u obzir. Bilo je takvih situacija. A onda se desio potpuni bum. Da, bilo je takvih situacija. Mnoge pesme koje sam otpeo demo, probao ih i odlučio se da su meni, za mene, budalaštine. Odnosno da mi pesma ne leži ili mi se ne sviđa ili je tekst loš ili je tekst vulgaran ili je melodija onako prosta, su posle postali hitovi. Tako da ja onda kažem, ja očigledno ne treba da biram pesme, treba to da radi neko drugi i onda prepuštam svojim saradnicima da rade pesme koje misle i kako vide u stvari mene i kako me publika prepozna, jer mi ne možemo da vidimo sebe onako kako nas drugi vide. Tako da ja puštam ljude da to rade. Na meni je samo da kažem, ovaj tekst mi se sviđa, ovaj tekst mi se ne sviđa. I naravno da li mi pesma legne ili ne. Ali do sad ja mislim, neka me demantuje neko ako misli da grešim, da nisam imao promašaja. Ne znači da ih neće biti, to se uvek dešava. Ali mislim da se pevači zalete, za neki žanr, neko plasira, na primer, u jednom trenutku su bile spore rumbe sa trubama i saksofonima aktuelne i onda jednom pevaču prođe i onda se svi zalete i misle da taj fazon, da copy-paste može proći. Ja mislim da je najbolja stvar u muzici uvek biti inovativan i uvek doneti nešto novo. Ne možemo mi sad tu nešto mnogo izmišljati, ali uvek može da se nešto doda ili oduzme. I negde mi se u praksi pokazalo, slušajući, pošto radim puno, kažem, i nastupam, i onda sve te pesme koje su u stvari najveći hitovi su pesme koje su melodijski, prosti, koje ljudi mogu da, što se kaže, žargonski progutaju. Ne treba tu sad nešto mnogo komplikovati i praviti od jedne pesme od 3 minuta neko remek delo, kad je to sasvim prosta melodija koju treba ljudi da popeju. Ako ti ne čuješ, kad je čuješ na radio, ako ti ta pesma ne zapadne za uho na keca, onda tu postoji neki problem. Naravno, opet imamo s druge strane i ove neke muzičke kanale, mnoge muzičke kanale koji pesmu jednostavno forsiraju. Da, postoji taj jedan veštački način da jedna pesma postane hit. Da, ali mislim da to nije dobro. Evo, na primjer, za pesmu Lude srce, za prethodnu pesmu Brzu, sam imao 500.000 u roku od mjesec i po dana. Za ovu pesmu imam oko 100 i nešto hiljada. Ali ja mislim da je to dobro da se pesma polako prima na tržištu, nego da se spuca odjednom i kao to je to, trajeće mjesec dana ili možda uopšte neće niko ni čuti. Tako da mislim da sve treba ići polako. Slažem se. U tom smislu si ti nekako baš zauzeo svoj pravac i sve što radiš, radiš tako simptomatično i da možeš da staneš iza toga i posle 5, 10, 15 godina. Pa da. To je prva pretpostavka kvaliteta. Pa jeste, ali ja stvarno verujem u to što radim i mislim da mi ljudi veruju. Zapitao bih se da li treba da radim to, da nemam dobru posvećenost na nastupima i da ljudi stvarno sve više i više bolje reaguju na mene. Čak postoji predrasude da onda ljudi kada me čuju, onda mi jednostavno sami onako iskreno, znaš, kad vidiš iskreno u ljudima da ti kažu da su oduševljeni. I to je stvarno jedini razlog zašto se ja bavim ovim poslom. Zato što ja volim ljude, volim da dobijem njihovu energiju, da im dajem energiju. Kakav god da je moje raspoloženje, kakav god da je dan. Imao sam raznih situacija i smrtnih slučajeva i raznih gluposti koje se dese, ali si ti jednostavno profesionalac koji se moraš pojaviti na vreme i odraditi to, jer prosto tu neku negativnu energiju pretvaramo u pozitivnu. Da, to se zove konvertovati negativnu energiju u pozitivnu. Ja ti svakako verujem i to sam ti rekla javno i apsolutno podržavam tvoj razvoj i napredak i da ti nama pevaš još dugo, dugo, dugo. Hvala vam. A i da čim izađe nova pesma dođeš opet kod nas da je predstavimo. Uvek. Hvala ti što si danas bio moj gost. Hvala vam.